jedan od uzroka agresivnosti kod pasa i strah. Da li agresivnost nekada dolazi i iz straha? Najčešće da. Najveći broj ujeda zapravo bude usled straha. Taj strah dolazi da li usled nedostatka socijalizacije, odnosno ili loše socijalizacije, da li zbog genetike, da li zbog bola, da li zbog nekih zdravstvenih razloga ili traumatičnih iskustava, ali iza svega toga se najčešće u 90% slučajeva krije strah. Hvala ti mnogo. Hvala tebi. Kao dečak, Mark Twain nosio je u sebi jedan tih, ali uporan strah. Postoji priča iz njegovog detinjstva koja govori da ga je jednog dana na ulici njegovog rodnog grada pojurio veliki pas. Trčao je koliko je mogao, sa osjećajem da će ga taj pas svakog trenutka stići. Nije to bio samo trenutak, bio je to početak straha koji se zadržao dugo nakon toga. Svaki sljedeći susret sa psom nosio je u sebi isti nemir. Ali, kada je odrastao, počeo je da posmatra svet malo drugačije. Ne kroz strah, već kroz razumevanje. Shvatio je da pas ne reaguje uvek iz agresije, da često iza tog laveža stoji strah, nesigurnost, potreba da zaštiti svoj prostor ili jednostavno način na koji je naučen da živi. Vremenom, ono što je nekada bilo izvor straha postalo je prostor za upoznavanje. Počeo je da prihvata pse, da ih posmatra i da u njima vidi vrednost, karakter, emociju. I možda je upravo tu negde i nastala jedna njegova tiha misao da nas strahovi iz detinjstva ne određuju zauvek. Da, ponekad iza onoga čega se najviše bojimo stoji samo nešto što još uvek nismo razumeli i da odnos prema životinjama često govori više o nama nego bilo koje reči.